Y pas c'est Melody en coupe de dans tu m'as pu dire moi Clash Royale et ça y tache ça fait ce bravo kai prošli put sam rekao zdravo i kao što vidite sad moram da držim prst samo mogu ovako i ajde da započnemo da vidim samo da li je neko u... nije na veze. Ne znam, ajde sad da krenemo sa battle-om, ovo je moj deck, kao što vidite. Nemam ništa da upgrade-am, ali ajdemo mi u battle. Ljudi, kako ste mi? Ja ću sad, malo frizura mi je pokvarna, nema veze. Okej. Ovo je level 3, malo moram, evo ovako, facecam ću ovde, bacim gobline. I nadamo se najboljem. Dragon, štiti. Bravo, Dragone. Ovako bacit ću i minione, onako, i meni peku. Bam! I bam! Uđe, ovo je dobar fireball bio. Na veze, moj baby Dragon ide, pravi baš dosta damage, dobro, nije baš dosta, ali ipak. Okej. Kog rajdera moram da stavim ovako i ovo će na... Malo će mi više skinuti HP, ali nema veze. Znao sam da će tako nešto da uradi men, ali nema veze. Bravo, moj mali. Bacam i minione da malo pomognu iz vazduha. Neću ništa sad da stavljam, čekam samo eleksire. Stavit ću sad mini peku, samo još neću još, samo malo se eleksire da mi se napuni. Ne, jao, napadni, bravo. Ovo je bilo fenomenalna kombinacija. Baby Dragon ne napada nešto puno damage, ali nema veze. Sad imam push, ali neću to da baš sad da uradim. Malo je ovo teško što je sad uradio, ali okej. Jo, ovo će mnogo da mi skine damage-a. Au, gledajte ljudi ovo koliko skida damage-a. Morat ću ja da stavim, znači ja samo volim da se branim ljudi. Znači ja ništa drugo ne volim da radim, osim da se branim. To mi je nekako onako, wow. Evo ga double elixir, krećem ja na drugu stranu. On će sad samo tu da na me napada, to nije moj cilj. Ne znam da li će da zakačem. Hoće, super, mora sam Eros. Bip, minioni, super, ajde, ne, skinut će mi taj vrn, nema veze. Ovako tu negde, ne vidi se ovo zbog face cam-a, nažalost, ali evo, probat ću ovde. Sad ne vidim ovo, evo, znači ja moram stalno da pomeram ovo, ali nema veze. Baby Dragona, neko je bacio Hog Rider, ja moram ovako. Nadam se da neće mi srušiti tower. Do sada se ništa ne događa. Ne vidim ništa. Ja, dobro, ništa ne se ne dešava. Eros. Moram da vidim. Dobro. I sad, da li će da uspe, ne verujem, nema veze. Pobjeda i, ajde, čisto nakon. A, trebam da mu uništim, okej. Gotovo. Uništili smo mu tower i... Pobjede naša, koliko trve je, 30. Stavit ću ovako, ovako, mislim da je najbolje. Dobro, imamo nagradu i to je nagrada za golden chest. Nije nešto veliko, ali nije ni loše. Musketi, rokem, tupston, to je nova karta, ali uopšte, glupa je, uopšte, mini pekla, to je već lepo. I minion je lepo. Nismo dobili loše, samo osim ovog tumstva, uopšte ga ne volim. Ne znam što da kupim, evo kupit ću ovom. Super. Evo ga, uspio sam. Moram stalno da pomeram fiske, ali šta će, što ti je to? Mislim da gledam novi battle. Svi ljudi, znači, ovo je moj drug, zove se Velja, on ima ovakav dek, da. Trošim mu malo više eliksira, to je braća Bama, to je njegov brat, ali on mi je drug, znači, fenomenalan drug. Sad, ne znam kako da pritisnem. Evo ovako,
Sve se mora da pomerim, ali nema veze. Video games, ne znam gde je, e, ovo je moj drug. Gde je, e, mislim da je ovo, da, evo ga. Da, to je isti onaj, znači, ipak to nije njegov brat. Promenio je malo dek, ubacio je pek u njega, ali mnogo sad više troši eliksira. Znači, ljudi, svi uđite u klan, slobodno, klan je iz zabave napravljen, bukvalno. Ja ću sad, opa, i vratit ću. Klan je napravljen iz zabave, ljudi, to 100% garantujem. Zato što, šta ćemo tu da radimo, zabava je zabava za nas. Nemam ništa drugo da radim, zato ajde vidimo još jedan battle. Evo ga. O, dobro, ovo je malo veći. Ovako ću da držim mero, sad je bacit ću za svaki slučaj. Super. On je bacio Giant-a, what? A svaki slučaj bacam ovako. To je nekako meni najbolje. I bacam mini peku. Da, mislim da je to okej. Okay. I ovo bacio ove Archer. Ja mrzim Archer. I bacio sad još ovoga. Dobro, filo je. To se ne dešava. Često ovdje pogodi. Dobre. Moram sam da iskoristim fireball. Ne volim da mi neko dirne taveril. Tako to. Ok, imamo za Hog Ridera. Čekam eliksire. Ne, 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 ne. Da, to. To. Ne, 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 ja, mi smo ovdje pukli. Ali okej, možda ću se nekako izdržati. Dobro, neće ovo mnogo da stine, damage uopšte nije skinula u štačnije. Sljedeći je ovaj knight. Krećem ja na ovu stranu ipak. Zanim da li sam, nisam pipnula, neću, želim da proveravam. Mislim da je najbolje otprilike ovdje ostavim, otprilike face. Da. Ovako morat ću mini peko. Ne, i dalje ću ovdje da završim. I da mi je nekako onako wow. Kad sam ga dobio nekako, stalno ga koristim, nekako mi je mnogo cool. Znači ljudi, da nema vas, ja ne bi snimao upravo sad za vas. Zato hvala na velikoj podršci. Još malo nam fali do 100 subscribera, zato ajde svi od glavi, od... Svi dajte subscribe da stignemo do 100 subscribera i nadamo se do 1000, ko zna ljudi da ćemo mi da stignemo. Možda i nekad stignemo do 1000, ko zna. To je velika čast. Ovako neću to, postaću Arrows, čisto onako, da. Znao sam, Fireball isto čisto onako, okej. Stavljam goblin njen. Ovaj tower nisam uopšte pitano, da, ne znam zašto. Sve jedno, ja ću sad da bacim mini pijak, on to lagano rešavam. Morat ću da bacim knighta, da malo pomogne. Ja, dobro, nije mi skinu mnogo. Ovako, ne, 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 moram da bacim, moram sam da bacim. Nemoj da pipneš. Mini pijak malo pipne, nema za jednog Hog Ridera. To, bar je uspio Hog Rider da se baci, što mi je drago, ali nije nešto posebno. Malo zezo senditivno, sam nema veže. Imam još jednu nagradu, to je ovo. Ovo, bolje. Valkar je malo bolje. Zato, ajde da pogledamo Valkari. Ajde. Ja umrnim kad ovo radim, nema veze. Upgrade. Bip. Da znate, je sutra će da izađe nova epizoda Bravo Starsa, samo da znate. Ok. Koliko imamo kruna? 4, 1, 2, 8, 2. Malo da se ohladimo, kad bi ja to kako rekao. Vidim da imam baterije, imam, ok, super. Imam poruku neku. Marko.
Znači, svi subscribe na njega. Dobro, ne znate vi ko, ni, ko je to, ali nema veze. Svi moram malo da pogledam. E, sad ću ovdje stavim facecam čisto onako da vidim. Hoće da bude dobar fireball i onako ekspretan. Au. Koji fireball sam ja sad ovdje bacio. Ali nije nešto pomoglo. I ovo će biti napet, ovaj nema ništa, bukvalno, skeleton army. Dobro, možda malo pomogne, ja ću, ja, giant-a, pa ko... Svi imaju deck sa giant-om, to ne razumem. Znači, skup, ali jak, ali nije jak. Baci nešto u meni. Gledi, brate, kako dobar push, brate, zna i on push na. Ne, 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 da, skida nam on lagano tower. Mi smo njemu skinuli, zato ajde, ovdje ću da stavim pjeskem, čisto da vidite. Ovo, ne znam što sam uradio. Navezem. Nešto sam bio uradio. Ovako ću arrows. Ne znam što radim. Ok, dobro, arrows. Ovako na sredinu. Ne. Onako obično. Fireball ovdje. I... Au! Dobro, fireball, pročitao sam ga. Vidimo bukvalno ništa da mu baci. Baby dragon. Pa ja ću baby dragon. Što? Što da ne? BOM! Baby Dragon razbija ljudi. Već skida po 100-100, što je okej. Okay. Ima i Huntera, okej, okay, nije loše to. Ne, musketeer. Kam? Ne znam zašto je bacio skeletona, kad mu to ništa ne pomaže. Ne, ja moram, ne, brate. To je loše. Ne, moram najte, moram najte da se branim. Što ovaj radi? On znam da to ne ide samo. I ovo je loša, ovo je ljudi loša. Bravo meni. Pa ja se, malo gano je ovo. I ljudi, no, izvinite. Pobjeda. Kao što sam rekao, lagano. Čekajte sa im. Well pre. Well player. Ja sam bio well pre player. Ovo je tužno lice. Mrzim kad mi to ljudi rade, ali izgleda on to isto mrzim pa njima daje. Ok, još 7. E, sad mogu to da radim, a ne da pomeram. Nice. Nice, man. Nemam ništa drugo prilike. Pa ne znam zašto samo gledam u šopka ništa. Znači će za 5 sati, 50 minuta, to je previše. Pišite mi za da li želite da live streamam, to još ne znam. Ali možda hoću, ko znam. Ali neću čisto onako, bit će samo sat vremena, neće da bude live stream uživo i tako to. Biće samo onako, sat vremena, neće onako uživo, što ne snimaš, što, znate. Već ide sa napadom, a? Pa sram te bilo. Ako ja ne krenem, ne tam nema ni ti. Ovaj čovjek je baš nepristojan, kao što vidite. Jo, dobar fireball, dobar fireball. Jo, gledajte koliko je on meni skinuo, gledajte koliko ja sam ja njemu. Ovo je plus level 5? What? Neću bacam. Jo, brate. Nema veze. Ovako, night, night. Tako, nokaj se u nighta, nokaj se. Tako, proti. Ovi čekom nije nešto novo napravio što je. Ne mi ideš nikoga bolje. Er ide, ide, ide. Eros. Ajde, uništi ga, uništi ga. Dobre. Jer sam da neće ga uništi. Ja ću sad mini peku da bacim. Što da ne? Ja morat ću sad. Bam! I bam! Ako ću... Ne, minioni, minioni, jao. Ove loše, ljudi, loše. Koliko ste imam? 14 minuta, dobro. Nije nešto mnogo, ali ipak. Ajde. Ajde. Ovo će dosta damage da mu napravi. Koliko damage-a. Dobro, nije, on je isto meni skinuo toliko, pa tu smo negdje. Imam level 7. Imamo, ne, arrows, arrows, molim te. Au, koji dobro je, arrows. Ajde, bit ću zadovoljna ako udari dva puta. Ip. Ja, jedno, nemoj da, fireball, nemoj da failaš, nemoj da failaš.
Dobro je, dobro je, dobro je, tranquilo, nikad više ne bi ova igra. Šalim se, šalim se. Minioni, znao sam. Znao sam da ima peku, znao sam. Dobro, pa vidio sam da ima peku, zato ne trebam da se bunim. Ovako. Eros. Au! Kako sam ga pročito, ljudi! Znači sad sinom će da piše cheater, cheater, ma nisam cheater, samo sam znao šta ćeš da uradiš. Ovako čisto ja ovako. Da, malo se nokali. Ma baby jungle će da im pomogne. Ovako ću tu da bacim gobline, da malo pomognu. I fireball, jedan. Wow, za malo. Ovako ću arrows ovdje, čisto onako. Yeah. Ovako, nema veze. Pobedam. Ne znam, ajde sad ću malo da se čekam još 29 trofeja da vidim da li smo osvojili nagradu, molim te. Jesmo? Nismo? Pa nismo još. Što sljedeća nagrada? 400 coinsa. Najveze ljudi, to ćemo u sljedećoj epizodi. Ako vam se svidio, stavite like, subscribe-ite se. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!